Ćao svima ljudi, evo nas opet na kanalu Lazar Lučić. Danas ljudi radimo isprobavanje slatkiša 2. Ovo je zbog, zato što smo prešli 30 suba, tačnije imamo 31 sub. Mislio sam da napravimo za 30 suba, ali sad, pošto imamo 31, radimo isprobavanje slatkiša i možemo da počnemo na prvi slatkiš. Ok ljudi, prvi slatkiš je ovaj. Čoko smoki, sad smo da ćete damo njega. Vidio sam da se sviđa ovaj serijal. A vidite, kako izgleda iznutra. Odlično. Zavod će nam pa 9.5. Idemo na sljedeću čokoladu. Ok, ljudi, sljedeća. Ovo je čokoladica. Ne znam kad će. Evo sve ću da pročitam. Kit Kat. Ja mislim da je ovo bijela čokolada. Sad ćemo da vidimo. Jeste bijela čokolada. Ja mrzim bijelu čokoladu. Tako da, ne znam kakva je ova čokolada. Ljudi, za ovu čokoladicu ocjena je 8, zato što je malo jaka. Nemamo vode, ali bit će malo teže, nemamo vode. Znači, jaka je 8 jači. Idemo na sljedeći slatkiš. Ok, ljudi, sljedeći slatkiš je ovaj štapić, neki čokoladni. Sad ćemo vidjeti vam njega. Nije loše. Znači, ocjena je 9. U stvari 8.5. Jako. Idemo na sljedeći slatkiš. Ok, ljudi, sljedeći slatkiš je ovaj Olips. Vidite? To je, ja mislim, neke bobe, ne znam. Neke što se tope. Valjda. Koliko vidimo na slici. Čak da ovo otvorimo, malo se čudnije otvara. Au, šta je ovo? Ko neki kristal, neki plavi kristal, a? Nako, osvježavajuća je, ali ovo zacena je 8. Idemo sljedeći, na zadnji slatkiš. Ok, ljudi, našli smo vodu, čekaj, moramo malo da pinemo. Šta bismo mi bez vode, a? Evo. Tako, idemo na sljedeći, zadnji slatki, što je 7 Days. Mini croissant, ja mislim. Ne znam. Croissana, 7 Days. Ajde, isprobam to. Aha, kao vam dođe ovo, ova, vidite, dođe vam ovo. Ovo se istopilo od sunca, tako da, jaoj, istopilo se ladno od sunca, ne mogu da ga, evo. Kako da ga vrati, aaa! Kako se čokolada istopala. Da, sve mi je po rukama. Za ovo će na 7. Malo jača čokoladica i ne sviđa. Ja ne volim baš ove 7 days krosane i ovo. Tako da, to je bilo to. Ljudi, ako vam se sviđa ovaj video, obavno bacite like.
share, subscribe. Pišite mi u komentare ako hoćete još isprobavanje slatkiša. Ja ću naravno da snimam. Ako nađem neke nove, pošto nećemo ponavljati. A znam da ima dosta, brate, ovih slatkiša. Tako da pokušat ću neke opet da nađem ako vi to želite. Ako bude dosta lajkova i pregleda. A imate jedan veliki, veliki pozdrav.